Dragi moji prijatelji, skijanje, evo, iz ovog ugla da vidite kako izgleda praktično izlazna stanica žičare koja izlači do planinarskog doma Đivkarti. Vidite, je sada negde oko pola 11. Negde minus 7, to se vidi na ovom semaforu, ovde minus 7 temperatura je vazduha. Bez vetra je. Ovo je izlazna stanica dvosede žičare koja izlači iz ovog starog lednika prevala. Ja sad sam tu već jednom snimio kako izgleda, ali evo sada, pošto gore je sunce na pomolu, da se prelije malo preko ovog vrha iz pravca Slovenije. Samo da shvatite, znači ova staza koja je gore izvučena sa prevoja prevala koja vodi ovde do dole, to je jedan stari lednik i ta staza je fenomenalna. To ćemo sutra moći da vozimo, mislim na najbolji mogući način, eventualno preko sutra, sve zavisi od vremena. Što bude lepše vreme, vedrije, toliko će biti atraktivnije. Ali vidite, tu nema nikoga. Evo, vidim jednog skijaša, vi ga verovatno sada ovako s kamere ne vidite. Tako da, velika jedna žičara koja izlazi dole, ispod doma Đivkarti, moderna kabinska za 40 ljudi, znači izlači gore za par minuta samo do same granice sa Slovenijom. Nažalost, gore sa slovenačke strane četvoroset prevala ne radi, ali to ne znači da mi nećemo sada da uživamo, da provezemo sada malo ovde ovaj krug i da pogledamo kako je to danas. Evo ga ovde žičničar, ide sa malim valjkom i čistačem da proširi prolaze. Redovna njihova patrola obrađuje ivice. Znači, strašno su precizni, strašno su posvećeni da stvore maksimalne uslove. To je neverovatno. To proizilazi iz njihovog mentaliteta planinskog, odavde alpskog, da sve što rade, urade kako treba, jer neki put kasnije nema vremena za popravke. Vreme je surovo, kao i okruženje. I onda se nauče od malih nogu da poštuju i planinu i sve ono što treba da se uradi, da urade kako treba. Evo, sad ćemo ovako, bez nekog većeg opterećenja, da prođemo ovom desnom stranom piste turistika i da pokušamo da sada već u nekim opterećenijim uslovima izvučemo maksimum koliko ta staza može sada da pruži. Normalno, kada dođete ovde u selo Neveu, jako je važno da shvatite da su uslovi u kojima treba da skijate izrazito ekstremni, u smislu temperatura, brzina i svega ostaloga. To proizilazi i same klime i uslova u kojima se, znači ovde, decenijama, sada već osjeća nivo klimatskih promjena. Tako da, sneg koji ovde bude po 3, 4, 5 metara, 2009. čak 9 metara snega, je uvek relativno stabilan i dobro kvalitet. Međutim, kada je ojuži, može da vas prevari i može da bude izuzetno težak. Evo, sad ovde nemamo nikoga i nije narušena staza. Možemo malo da pustimo sebi na volju da vozimo brže, ali opet naglašavam, uvek iz ovih zavoja S-ova možda se nađe neki početnik koji ili pao, ili se odmara, ili čak grupa ljudi, i onda ugrožavate i njih i sebe. Tako da, treba imati malo rezervu. Evo i ovi borderi izlaze sa bočnih strana i šume, tako da i oni mogu da iznenade i da na određeni način ugroze. Wow, sami smo. E pa idemo onda. Onda idemo. Bravo. Bravo. Izvukli smo prelepi šus. Nije bio sa početnim forsažem, što nema nikakve veze. Bitno je da je staza, kao što vidite i sada, posle 10 sati, kao da je samo vaša. Znači, ovo je ono čemu možete samo da maštate na Jahorin ili Koponiku. Mada i to što nama pruži Jahorin ili Koponik, to nikada ne podcenjujemo, jer to je ono što nam je na dohvat ruke, a to se uvijek i voli i poštuje. Evo nas, završamo ovu vožnju i kao i prošli put, lagano ćemo prići.
organizovati se za pristup samom ulazu u žičaru, stavljanje maske koja je obavezna za kabinsku žičaru i tu smo po planu. Veliki pozdrav, vaš ski inspektor Tika Simić, čao!